Sreća je kad vatra nemir širi, pa do zvijezde svoje zaploviš. Nađeš nekog da vatru smiri i voliš, beskrajno voliš. Tako glase stihovi pjesme naše koleginice Jelene Božović. A šta ljubav predstavlja za naše najmlađe i kako je definišu, slušamo u narednoj anketi. Dan zaljubljenih je kad se neko voli, kad tata kupuje mami poklone i ili kad tato kupuje mami cviće. Kad se neko poljubi za bratom. Dan zaljubljenih je kada se neko voli i kada oni su zaljubljeni, oni su par i to je onda njihov dan. Kad si za nekoga zaljubljen. Kad mama grli tato. Pa, oni se najviše vole i oni se ljube. Da zagoli mamu. Ljubav je kad se neko voli i ljubav je simpatija. Da je kad se neko zaljubi. Crvene. Kožne. Ljubav je boje crvene. Pa zato što je to boje boja srca. Pijemo srca i pišemo srca. Poklon. Prstom. Cvijeće neko kupi ogrlicu ili minjuše. Ovako. Srce. Mi smo pajili ljubove srce na slici. Meni Dario. A tebi? Simona. Nam je simpatija jer mi je bila na rođendan. Ima jedan dječak plavi, sa kapicom na glavi, oči su mu crne kao gar, kada bi me pogledao bar, kada prođe pored mene, obrazi mi porumene. Na licu mu osmijeh blag, sladak mi je kao šlag.